Prošlog petka potpisan je ugovor za izgradnju obilaznice oko Užica. Danas smo krenuli sa radovima. Izuzetno zahtevan projekat, imajući u vidu da sam teren na kome se prostire obilaznica i zahteva dosta inženjerskih i tehničkih priprema. Od ukupno 485 kilometara, rekao je kolega malo pre, da je 450 metara mostova, od toga lučni most preko Đetinje 250 metara i na celoj deonici imamo negde oko 1,8 km, 1,9 km potpornih konstrukcija. Znači, zbog samog terena izuzetno zahtevna deonica. Ugovorni rok je 30 meseci i to je neki period za koji će obilaznica biti završena i nadam se da se za 2,5 godine vidimo da ovu obilaznicu i pustimo u saobraćaj.